Dobili ste kontakt centar Vlade Republike Srbije gde možete dobiti informacije u vezi sa projektom Jadar. Radi unapređenja usluge ovaj razgovor može biti snimljen. Naš cilj je da sprečimo širenje dezinformacija o projektu i pružimo prave informacije. I zato vam stručnjaci iz oblasti rudarstva, zdravstva i ekologije stoje na raspolaganju svakog radnog dana od 9 do 15 časova. Da li može biti zagarantovano to da neće biti zagađenja okoline zbog rudarenja litijuma? Pa u principu trebalo bi da bude propisano studijom o proceni uticaja na životnu sredinu. Kompanijom treba da uvede filtere, da uvede prečišćavače vode, za izduvne gasove i sve, tako da bi trebalo da se smanji svaki mogući potencijalni uticaj na životnu sredinu. Ali ako će se smanjiti na taj neki minimalni nivo, to znači da ipak postoji šansa da to neće biti baš 100% bezbedno. U principu, naravno u slučaju nekih akcidentnih situacija može da dođe do neke nezgode, ali u toku redovnog rada bi trebalo da i vazduh i voda i zemljište budu bezbedni. Znači, na primjer, ako ja budem htela da se kupam u Jadru ili životinje da piju vodu, ni ja, ani životinje nećemo biti ugroženi. Trebalo bi da to bude tako.